Dragoljub, zvani Drakče, najbolji glumac u veselom Bermučetu. Ali šta mi to vredi? Glupi pisac mi dao ulogu naratora, beda od uloge, tako reći ništa. A još gluplji je reditelj u svojoj umetničkoj laboratoriji smislio da se ne vidim, samo da se čujem. Ma koji šiša kad nisi iz Niša? Ks, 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 ks. Ovo sam ja, ovo je što viri, ali pss, ja ću pošteno da obavim svoj posao. I evo počinjem. Država je bambalija. Nemojte to da napišete kada igrate zemljopis. Neće vam priznati. Dakle, država je bambalija, princeza je Natalija. Slavi rođendan, bla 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 bla. Ovo levo je baba Žica, a desno njen unuk Jova. Ponek već jednom krene predstava ova. Mama Kali, mama Kali! Ojde, sine, šta ti fali? Sad si Ivana, nisi mali. Mama Kali, uzam što pile klavu. Ništa nije bilo džaba. Slušaj šta ti kaže babo, nemoj biti goleče, rođendan je doleće. Ne krećaj se već požuri, u torbicu pile turi. Ali baba je Arapi, nemoj da te sad odrapim. Zajedno ste pili mleka, ili troje i duleka. Po čemu je ona veća? Sad si ko vezana veća? Baba Žicu, Milova, da me ne koči reuma i ja bi se dodatila druma. Ljubim ruke, baba Žico, gde si ovo soko ptico? Muko je moje oko, to je fazan, a ne soko. Stidim se kao mlada, nije jablak nego klada. Ja me ovo volim ko rođenog brata, spremio sam hranu za tebe Dora. Rođendan slavi naša mila Nata. Nemamo jakanja više od 2 sata. Gle, sad ne zna, i on poče, pomozi mi Bože oče. Zato ovdje niko ne zna, Natalija je princeza. Ja sam pastir, drva seč, ona me si ne seče. Pa da čuvam parče svile, haljinice njene mile. Preskaka smo preko plota, skratila mi po života. Zaglavili su prošli kad smo krali tvoje noće. A čale da su uhvatio, kako mi je umatio. Još me bole donja leđa, tešku ruku ima peđa. Tako svaki proći oće, koji krade mlado oće. A njih dvoje kod badina, dok je Predrag, Brega, Lema, kao golubi ova guče. Dok mu druga otac tuče, još se sjećam tih nasisa. A i Nata Kogrlica preče kao piša sajka, pravi momak i devojka. Dakle, lupa se zna, mravno je ušlo u rukav. Kad dobila strašnog mrava, počela je ljubav prava. Poklonio je i prašnicu, a ja veljao raknicu. Ma to je ona izgubila, šta bi samo da gubi? Slušajte me oboje, nije luda baba Žica, put pod noge vreme. Ovo bilo je konec. Volela je Nata krilka, kad ispeče pila Žica. Od mene pozdravi, tutaj, konje ne želi. Ajmo i ovo, slušaj babu, ne glumi mi tu barabu. Tanki živci su kod žice, ja se sećam i preslice. A ste mudri ko ministri, kako ste me samo stisli. Ajde, kad ste navalili, u neprijatnost ne stavili, ostaje kao bako Mila, ušta si mi uvalila. Sredstvo pošli pravo stigli, prošili sa stolom digli. Muka, vidimo na moja pusta rana, pripazite na moga čurana. Baba Žico, ti ne brini, kod mene su sad izgini. Jaše ova, devojci snova, zaljubljenje kao tebe načina Jova. Oj, Vuko je, super kućeško kos, nastaviš mi ovu pesmu, razbiću ti nos.